I dalje gledate jutarnji program Televizije Naša. Ja sam Marijana Marković, a moj gost u drugom delu emisije je gospodin Nenad Čanak, lider Socijaldemokratske partije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste putovali? Je li bilo snega na putevima? Nije, očistilo se. Sinoć je bilo malo klizavo, ali je sad u redu. Evo ovako, može za početak. Pitanje, da li je Liga Socijaldemokrata Vojvodine spremna za vanredne parlamentarne izbore ukoliko do njih dođe na proleće ove godine? Pa, ja lično ne verujem da će doći. Mislim, naravno da ja sam spremni, ali kakva je to stranka koja nije spremna za izbore, mislim. Dobro. To je neozbiljno, zato što kada ste opozicija, morate uvijek biti spremni na to da vlast raspiše izbore kad njima odgovara, a ne kad vama odgovara. Znači, samim tim svaki trenutak je nešto na što morate biti spremni i mi to sigurno jesmo. Drugo, ja lično ne verujem da će biti izbora iz jednostavnog razloga što ovoga trenutka vlast nema ni jedan razlog za tim. To su sve priče za malu decu, to tako malo se plaše ljudi da se prodaju novine, ali nema razloga zato što izbori bi trebalo da ne znam, ili potvrde poljuljanu vlast ili da utvrde vlast ili šta ja znam. Ovoga trenutka aktualna vlast u Srbiji ima podršku i istoka i zapada, gde ja ne kažem da ih vole ili da su oduševljeni sa njima, nego jednostavno su neko ko ispunjava dogovore i tu nema neke velike priče. To je s jedne strane, s druge strane nemate pritisak dovoljni u zemlji da bi se izazvali izbori. Ja ne kažem da ne postoji ogromna nepravda u zemlji, da ne postoji hiljadu problema koje bi trebalo rešiti, ali nijedan tih problema se ne može rešiti danas izborima. Zato što sad kad bi bili izbori, vi biste došli u poziciju da imate nekakvu histeriju s jedne strane i partijsku mašineriju vlasti kombinovanu sa državnim resursima s druge strane, tu opozicija nema nikakve šanse. Tako da, ovog trenutka, jel? Tim pre što ne možete vi pobediti režim koji jaše na nacionalnom sa više nacionalizma, režim koji ima centralističku politiku sa više centralizma, režim koji pokušava da iz hiljadu razloga, koliko su iskreni, neću uopšte ulaziti, da napravi dogovor sa oko pacifikacije problema Kosova, time što ćete ih napadati, izdali ste Kosovo. A od 1999. je potpuno jasno da Kosovo više nije u državnom pravnom sistemu Srbije. I to su vrlo jasne stvari. I sad, vi na svaka vlast laže, to znate i sami. Ne postoji ni jedna vlast koja govori istinu. To nema kako. Nigde na svetu. Uvek malo krivi istinu zato što da bi izgledalo nešto bolje nego što jeste. To je u demokratijama. U diktaturama je to izraženije. Ali uvek vlast krivi istinu. U diktaturama mislite, da li mislite da smo sada, da sada vlast... Da smo mi diktatura, vi bi prali sudo, ja bi u zatvoru. Tako da to nemojte... Dobro. Nemojte grešiti dušu. Ovo jeste jedan sistem sa elementima autoritarizma, ali nazvati ovo diktaturom, to bi bilo vrlo, vrlo neozbiljno. U svom slučaju, svaka, kažem, vlast krivi istinu. Ne postoji ni jedna koja to ne radi. Ali je stvar u tome da li opozicija, koja takođe krivi istinu, znate, jer opozicija uvek prikazuje stvari gorima nego što jesu, a vlast uvek boljima nego što jesu. To je uvek tako. Jer opozicija bira teme koje su kritične, krizne, problematične i tako dalje, da bi na njima igrala i tako dalje. Vi imate trenutno ozbiljan problem sa partokratijom, to uopšte nije sporno. Da ako neko nije član vladajuće stranke, ima vrlo malo šanse ili barem gore su mu šanse nego ako je član vladajuće stranke.
Mada, ja se uvek setim kada mi neko kaže to nikad nije bilo. To je kao kada bi me natrali da zaboravim kako je zvučao vic od pre samo 10 godina. Kada u Beogradu traže posao Srbin, Hrvat i Albanac, ko će prvi dobiti? Znate to? Ne. Pa član Demokratske stranke. E, to je otprilike bio vic tog vremena. Sad možete isti taj vic prebaciti na Srpsku naprednu stranku. Pre toga ste mogli da to, ne znam, stavite na, ne znam, Socijalističku partiju Srbije ili Savez komunista pre toga. Dakle, uvek imate te elemente. E sad, je li toga više, manje, kako je to, šta je, to su, dakle, đavo je u nijansama. A vi polarizujete sada društvo i kažete sve je crno-belo. Pa nije istina. Nije istina da je crno-belo. Jer vi da imate stvarno pokradene izbore toliko da je to besprizorno, kao što je to u jednom trenutku radio Slobodan Milošević, onda biste vi i po izbornom sistemu koje je vlast napravila pobedili. Kao što smo mi to kao DOS uradili 24. septembra 2000. godine. Jer mi smo kao DOS išli sa 18 stranaka u koaliciji, 18 stranaka, i osvojili ogromno mnogo glasova. Međutim, šta je? To je bio jedan mali, truli brodić, taj DOS, koji je imao uragan u jedra. I zato je to tako išlo. Taj uragan u jedra je išao i sa istoka i sa zapada, i iznutra, i kako god hoćete, i naravno da je onda to dovelo do promjena u zemlji. Mislite da sadašnja opozicija nema taj uragan? Ma kak? Pa, mislim, ajmo realno. Kakav to uragan ima opozicija ovog trenutka u leđa, osim potpuno opravdanog nezadovoljstva jednog broja građana, što uopšte nije sporno, naravno da su nezadovoljni, zato što mladi odlaze, privreda nikako da se oporavi do neke razumne granice, zdravstvo je u užasnim problemima, školstvo je najblaže rečeno načeto, da ne kažem da je baš onako problematično. Vi imate potpuno sada jednu nedemokratsku situaciju uplitanja crkve u državne poslove, što je protivustavno. Kako vi možete imati u sekularnoj državi, ne znam, žandarmerija u uniformama pliva časni krst, mislim, to je ono, znate, kad skaču na glavu u ladnu vodu bez ikakve potrebe. Imate veronauku u državnim školama, što je potpuno suludo, pa te državne škole su ljudi platili iz poreza, svi ljudi, bez obzira na versku i nacionalnu pripadnost. I sad kad kažu... Dobro, imamo veronauku, imamo i građansko vaspitanje. Znam. Ali građansko vaspitanje je pitanje opšteg znanja. A veronauka je verska nastava. Razumem. Mi smo imali koještariju pre nekoliko godina, steli da ukinu Darvina u školama, da uvedu kreacionizam. Znate, ljudi, malo koncentracije, mislim, o čemu se ovdje radi? Da pravimo, kakvu državu mi hoćemo? Pre sve to je protivustavno, duboko protivustavno. Jer vam piše, član 11 Ustava, da je država i crkva su odvojene, jedna crkva ne može se nametne kao državna. Vi imate popove u vojsci. Popovi ne plaćaju, ove crkve ne plaćaju ni jednu dadžbinu, ni porez, ni bilo šta tako, a istovremeno su iz budžeta plaćeni. Njima se plaća penzijsko osiguranje iz budžeta Republike Srbije, koji su svi građani dali svoje pare. Kako ste vi to zamislili? Znači, nije uložio ništa, radi bez fiskalnog računa i još mu država plaća. Čekaj. Ako to nije kršenje ustavnog načela ravnopravnosti građana, ja ne znam šta je. Tako da, hoću gledati, to su stvari na kojima se otvaraju pitanje. Naravno, kad ste vi čuli da neko u svim ovim protestima protiv vlasti digne glas protiv crkve? Nikad. Nije bilo. A znate zašto? Zato što je to pokušaj da se ne zameramo crkvi, da mi pobedimo pa ćemo videti. Pa čekaj, na čemu tačno mislite da menjate režim? Na čemu se tačno misli, šta će ovi, kako se zove, Dveri i, nemam pojma, Stamatović, oni će kao članovi Saveza za Srbiju da menjaju nešto
u svemu tome. Politikin zabavnik. Politikin zabavnik. Čini li Politikin zabavnik kad ste bili mali? Jesam. Politikin zabavnik je bio, kako da kažem, prvo pravo veliko štivo malih ljudi koji su ono, otvoriš Politikin zabavnik i onda imaš Miki Šilja, Paja, imaš ono, naučno-fantastičnu priču, imaš putopise, imaš takve stvari. Ispod Dimitrije Ljotić ispao žena u crnom bre. Kao, eto, išao okolo, spašavao ljude, držne, daj. Jer znate kako se zvao, koje je pravo ime Srpskog dobrovoljačkog korpusa, čiji je bio komandant, osnivač i vođa, Dimitrije Ljotić. Ne. To je bila SS jedinica, hej. SS, to je Schutzstaffel. Staffel, to su odbrambeni odredi Hitlerovi, direktno telesna garda koja se pretvorila u oružane jedinice. Čemu mi pričam? I na jedan put mi ispadao smo post festum zemlja koja je onako iskrvala u drugom svjetskom ratu i bila na strani zemalja pobednica. Na jedan put, 75 godina kasnije, beži na stranu poraženja. To ja u životu niti sam vidio, niti mogu da razumijem. Naravno, to imate taj trend i u Hrvatskoj i ovamo i onamo, nismo mi najgori, mislim. Ali kako da kažem, ovdje živim, Srbin sam, ovdje živim, mene ovdje interesuje na prvom mestu kako će biti. S druge strane, verske slobode o kojima sam počeo priča, jeste vi razmišljali o verskim slobodama? Šta su verske slobode? Da li je verska sloboda da u Srbiji čovjek može da bude musliman? Je li to verska sloboda? Jeste. Je li verska sloboda da može da bude katolik? Jeste. A je li verska sloboda da bude ateista? Je li jeste ili nije? Pa ja bih rekla da jeste. E vidite, za ovo ste bili sigurni, a za ovo biste rekli. Aha. To ste upravo ono što sam htio da vam kažem. Vi niste sigurni, nego vam... Sad je već to pitanje. Čim vi imate tu podelu plena među ovima što veruju u izmišljenog prijatelja? Dobro. Onda je odmah jasno da ko neće u tome da učestvuje, na jedan put je on, pa možda je i to verska sloboda. Verska sloboda vere je i sloboda od vere. Ja mogu, a ne moram. To je sloboda. Dobro, ja se slažem sa vama. E pa, tu je ceo trik. A vi onog momenta kad to kažete, kažu ne, pa on, kakav je to Srbin koji se ne krsti s tri prsta, koji nije tu, ne znam, pao u nesvest kada je došao Putin i ono tamo imao tantrume pred crkvom, manastirom Svetog Save. Nije manastir, kako zove? Hram. Hram Svetog Save. Pa to je ono čemu vam pričam, mislim, kako kažem. To je sve jedan čist falsifikat koji vas vodi u zemlju u kojoj je namera kompletna da se ništa ne promeni. Dok se to ne shvati i dok se ne shvati da svaka promjena mora biti duboko ideološka, a ne personalna. Nije bitno ko će da bude Vučić umjesto Vučića. Pa Borisa Tadića, mog prijatelja, mi smo baš prijatelji, ali Borisa Tadića su zvali Žuti sultan. Žuti sultan, zato što je, Bože moj, napravio praktično predsjednički sistem bio. Sve se rešavalo, bilo pošto je bio predsednik države, partije, vrhovni komandant oružanih snaga. Pre toga je to bio samo Tito. Tako? I sad vi dođete u poziciju da sad kao jao, svi smo se iznenadili šta se desilo kad su došli ovi najnoviji. Pa ništa se nije desilo. Samo se desilo više. Nije se desilo drugo, desilo se više. I tu je ceo trik. Da se sad ponovo desi više istoga. A to je ono što se trenutno nudi, jer sve što je levo, demokratsko, antifašističko i nadnacionalno, građansko, proevropsko, je saterano u mišiju rupu, samleveno između toga u čijem ćete taboru da budete, ili ćeš da budeš za, ili ćeš da budeš protiv. A da pitaš šta je za i protiv, tog momenta si neprijatelj i ovi što su za i ovi što su protiv. Da li biste vi opet izašli na izbore u koaliciji sa Liberalnom demokratskom partijom i SDA Sandžak? Pa nisam ja izašao bio sa SDA Sandžak. Pa mislim da ste prošli cenzus jedva. Ne. Mi smo bili
sa SDS, Socijaldemokratskom strankom Borisa Tadića. Čeda, Boris i ja smo bili, pa tako je bio Čeda, Boris, Čanak. Da, da. To su ljudi kojima ja verujem. Bez obzira šta ko o njima mislio, to je njegova stvar. Ja ljude znam iz raznih vremena i znam koliko im se može verovati. I ja mislim da im se može verovati. Ne znam kako će to izgledati u budućnosti, to ostavljam da se vidi. To su ljudi koji imaju svoje, to su integralni ljudi koji imaju svoje razmišljanja o politici i to veće je pitanje za njih da li bi oni izašli sa mnom. Zato što ja nisam pristao na ovo koketiranje sa Ljotićevcima, sa Dverima i ostalima. Kao, Bože moj, svi smo mi opozicija. Ma mante se vi toga. To što je neko opozicija znači da je protiv vlasti, ali to mi ne znači ništa o tome zašta je. A oni koji su organizovali vojne kampove za maloletnu decu, da ih ruski plaćenici obučavaju u upotrebi vatrenog oružja na Zlatiboru. Znate kako? Mora neko da mi tačno objasni kako sme bilo ko da drži vojnu obuku ako to nije država u jednoj zemlji. Kako to može? Jednostavno, vojna obuka služi da se ta obuka posle primene. Ako to nije radila Vojska Srbije, ako to nije radila školstvo, onda mora neko tačno mi objasniti šta se desilo. Naravno, toga nije bilo. Samo su ih razjurili i čao. A posle Ruska država pohapsila te iste, koji su bili instruktori te dece. Iza toga stoji Stamatović, iza toga stoji čitava ta grupacija. Dakle, nemojte da se sad, tu imamo neki nesporazum. Da sad ja treba da žmurim pred tim i da kao u redu je, ipak je on opozicija, pa šta? I Šešelj je opozicija. Osuđeni ratni zločinac. Zver, bre, zver. Kad ja treba kao da imam sa njim nešto, kao ipak smo mi sa druge strane. S koje, bre, strane? Ja mogu da budem protiv ovog režima kao što i jesam. I da budem protiv politike Srpske napredne stranke kao što i jesam. Iz razloga koje mogu sve da vam taksativno navedem. Ali nećete podržati proteste 1 od 5 miliona? Ne, nego neću podržati proteste u kojima se nalazi bilo ko se zalaže za rehabilitaciju Ljotićevske ideologije. Tačka. To ne može. Ja sa Dverima, mislim, mi sa Dverima možemo se nađemo na istoj ulici samo sa kada imamo između sebe barikade. I kad smo s različitih strana. Sa iste strane sa Dverima, to ne može. To neće biti. Da li ćete se možda odlučiti za bojkot izbora? Bojkot izbora? Da. S obzirom na to da se na više strana najavljuje. Jer teško je da su u ovim uslovima izbori ravnopravni. Ja sam predsjednik Lige socijaldemokrata Vojvodine i o takvim stvarima odluke donose stranački organi. Dobro. Ne mogu ja sad reći hoću ili neću. Ali ono zašto bih se ja zalagao je to da se proceni šta se može uraditi, jer stranke služe tome da se idu na izbore, a ne da ne idu na izbore. Drugo, ta priča o bojkotu izbora, ja se sećam, dugo živim, svašta pamtim, sećam se ja kako su izvedeli bojkot izbora i ništa od toga se nije veliko desilo. Jedina dva puta kada su ulične demonstracije dale rezultat, to je bilo samo dva puta. Dobro. Jedno je bilo 96. na 7. kada su uličnim demonstracijama branjeni izborni rezultati lokalnih izbora. I drugi put je bio 5. oktobar, kad su branjeni rezultati izbora 24. septembra. Znači, kad su branjeni rezultati izbora, tada ulične demonstracije imaju smisla. Bez toga to nema smisla. Drugim rečima, vi ako ne dobijete pobedu na izborima, a izbore će uvek izborne uslove diktirati vlast, kao što je i nama, Milošević je diktirao izborne uslove i 96. i 2000. Nismo mi. U tom slučaju, dok se to ne desi, vi nemate šta da branite na ulici. I upravo zbog toga, bez izlaska na ulice, vi u stvari odugovlačite, bez izbora, vi odugovlačite rešenje. Jer možete vi sedeti na ulici koliko hoćete,
Neće se ništa promeniti. Evo daću vam primjer jedan. Mi smo imali 90. godina vrlo turbulentne te događaje, jeli? I prve velike ono, demonstracije su bile 9. marta 1991. godine. Dobro. 9. marta 1991. godine i to je bilo baš masovno, baš sa punom energijom. Bilo je baš onako ozbiljno. I to sad, duga je priča zašto je to baš tako bilo, jer tu je bilo, nemojte zaboraviti, puno stvari koje danas ne postoje, antikomunizma, ne znam, borba protiv suštinski jednopartijskog sistema i tako dalje. I vi ste posle 5. oktobra imali svako malo ogromne skupove sa ozbiljnim, mislim, ono desetinama i desetinama i stotinama hiljada ljudi. Nikad se ništa nije promenilo. Onda se probalo da ljudi budu na ulici danima za vreme deposa. Danima. Ništa. Ljudi kampovali u Pionirskom parku. Bili na ulica. Mi nećemo da... Ništa. Zašto? Zato što to ne daje rezultat. Vi dok nemate na ulici milion ljudi koji će ugroziti funkcionisanje države kao takve, sve do tada je otprilike da se malo pusti para, da čovjek izađe na ulicu i da se osjeti da još neko je nesrećan kao i on i da je nezadovoljan i da se osjeti bolje, lično. Ali da nešto će se promeniti od toga, to može biti ili priprema za izbore, ili odbrana izbornih rezultata. Ali promene na ulici se ne događaju. E, to je razlog zbog koga je neophodno naći jedno razborito rešenje. Ići od čovjeka od čovjeka. Srbija je, nažalost, suviše mala, da bi sad neko rekao, mi, ako nemamo medije, mi smo... Da. Pa ide od čovjeka do čovjeka, idemo... Kako kažem, mene, Nenada Čanka, od 90. godine do danas, sam stalno bio u medijskoj nemilosti. I mene su obično zvali ili u zabavne emisije da budem duhovit, ili su me zvali u TV duele sa, nema pojma, Šešćeljem ili već nekim od takvih zločinaca, da bih ono kao izdominirao svojom elokvencijom i erudicijom. Međutim, to je sve priča za malu decu, to nije ništa što funkcioniše kao da kažeš imam medijski prostor, nema medijski prostor. Je se neko požalio od ovih velikih opozicionara što niko ko nije iz Beograda nema medijski prostor? Je se požalio što su ukinute medijske kuće van Beograda? Je se požalio što su zatrti lokalni mediji po celoj Srbiji? Je se požalio na to? Nije. Zašto? Zašto ih ne interesuje. A što ih ne interesuje? Zato što je njima ideja da samo zamene ovo personalno. Ta priča o urušavanju institucija. A kad su tačno te institucije postojale? Ajmo tačno. Dan. Kad postojale te institucije koje se sad urušavaju? I vidjet ćete da posao pravljenja demokratije i pravljenja institucija je mnogo duži nego što može vama da se čini. Zato što ta ideja da vi možete preko noći da napravite demokratiju, mi smo odlučili da napravimo institucije, može se zavesti dekretom diktatura, ali se ne može dekretom zavesti demokratija. Ona mora da se gradi. A da bi se gradila, moraju se stvoriti vrlo čvrsta pravila. Ta pravila o kojima vam govorim su pravila koja između ostalo govore. Demokratija je set pitanja i procedura i način kako se ta pitanja putem tih procedura rešavaju. Ispred te zagrade kako se ta pitanja rešavaju se nalazi set pitanja koja se ne dovode u pitanje, koja se ne postavljaju. Vi ne možete u demokratskom društvu, ne možete reći da ste demokratsko društvo ako imate jedan tip segregacije u stanovništvu. Da li može demokratsko društvo da bude bez toga da žene imaju pravo glasa? Jel može da bude? Naravno da ne može. Vi kažete, ne znam,
ne mogu da imaju pravo glasa ovi ili oni. To u momentu vi niste demokratsko društvo. Vi ne možete glasati o tome da se nekome oduzme imovina ili da mu se oduzmu ljudska prava ili da mu se oduzme pravo na privatnost, na život, na pravo na rad. To sve, o tome ne može se glasa. Jer čim može da se glasa o tome, to nije demokratija. Razumete mi šta hoću da kažem? Najveće odluke koje je donosio Treći Rajh, Hitlerov Treći Rajh, su donošene referendumom. Referendumi su bili alat kojim je Hitler vladao. Samo se to danas zaboravlja. Niko neće da se seti kako su stvari izgledale. Pa vi znate da je 1965. godine, Aleksandar Ranković bio živ, zloglasni, on je bio šef policije SFR Jugoslavije, u to vreme FNR Jugoslavije, u jednopartijskom sistemu. Znate vi kakva je to bila vlast? To danas ne možeš da dobaciš uopšte koji je to stepen vlasti bio. Tada, u toj i takvoj Jugoslaviji, je mogao, tad se znalo kako su se kandidovali ovi poslanici u Skupštinu, tad su se zvali delegati. U Skupštini se kandiduje tako što te predloži zbor birača, pa onda zbor birača, to komunisti organizuju, pa onda zbor birača to prenese Socijalističkom savezu, pa Socijalistički savez kao Narodni front, to dalje i tako dalje, i tako dalje. Međutim, u to vreme, 65. godine, najcrnji komunizam je bilo pravilo da ako hoćeš da se privatno kandiduješ, treba 100 ljudi da dođe u sud i pred sudijom potpiše tvoju kandidaturu. Ja mogu da vas prekinu? I na taj način sam završen. I na taj način je 65. godine prvi poslanik opozicije ušao u Hrvatski sabor. 1965. godine. Ajde danas da vas vidim da se vi kandidujete ili bilo ko da se kandiduje pojedinačno. Kaže, ja hoću da idem u Skupštinu, ajde da vidim, hoću ja da se kandidujem. Treba skupiti 10.000 potpisa. 10.000 potpisa, a ne 100. I šta, ovo je sada, komunizam je bio fuj-fuj, a ovo je kao sad super, možeš, imamo demokratiju. Kakvu crnu demokratiju? Sve je napravljeno da se u stvari vlast koncentriše u Beograd, da se koncentriše tako da niko drugi ne može ni da priđe i da mu kažu, pa niste ispunili uslove. Jer se protiv toga neko bunio? Jer se neko buni na izborne uslove koji potpuno marginalizuju bilo kakve regionalne stranke, pokrete, lokalne na nezadovoljstvo i tako da. Jer se neko pobunio protiv toga što je 60% poslanika u Skupštini Srbije iz Beograda? Jer se protiv toga pobunio neko na ulici? Nije. Zašto? Zašto ih ne interesuje. Pa kako vi onda očekujete da nešto tu uspe? Ja mogu da... Hoćete jednu reč? Prevara. Aha. Imamo pitanje gledalaca. Miloš iz Zrenjanina vas pita zašto pominjete Šešelja kada ste sa njim na istoj strani u opoziciji? Kako sam ja tačno sa Šešeljem na istoj strani? Ja sam pitan. Ajde, kako sam tačno na istoj strani sa Šešeljem? Šešelj je zver, osuđeni ratni zločinac koji je 10 godina zatvora dobio za zločine koje je pravio, koji je iseljavao, bio je udarna pesnica Miloševića, država s lažnom ličnom kartom, iseljavao ljude iz kuća zato što mu se nisu sviđali. Pljačkao, ja sam bio u ratu, nažalost. I ti njegovi dobrovoljci, znate kako su mi njih zvali? Kako? Soni brigade. Zato što su se bavili uglavnom evakuacijom bele tehnike sa ratom zahvaćenih područja. Gomila bandita i lopova, lažova, propalica, ološa, to vam je Šešelj. I on koji je najobičnije krpao čoveka, koji je između ostalog prodao izbore
On je, sam gledao, bio u jednom trenutku za predsjednika Srbije i pobedio. I onda prodao izbore. Za pare. Ne razumem. Sa jedne strane, i koji je bio dobar sluga svakog gospodara. Iako sam od 90. godine, 1994. juna. Jel ga i sada smatrate slugom gospodara? Ja u njegove odnose sa Vučićem ne ulazim, ali ja znam da, ne znam da ste primetili, da on Vučića ne dira. Da, da. Nemam ja što da je. Već neko vreme. I rest my case. Znači, to je to. A od 1990. godine, 14. jula, kad je osnovana Liga socijaldemokratske godine, do danas, ima dve rečenice koje su suština programa Lige socijaldemokratske godine. Prva rečenica glasi: fizička, imovinska i pravna sigurnost svakoga čovjeka bez obzira na njegovu nacionalnu, versku, političku ili zavičajnu pripadnost. Druga rečenica glasi: zakonodavna, izvršna, sudska vlast, pravovina, imovinu, izvorne prihode Vojvodine garantovano Ustavom. To su vam dve rečenice izgovorene 90. godine, koje do 2019. današnje godine nisu menjene. Ne da nisu menjene, nego ni jednog trenutka nisu dovođene u pitanje. Okay. E sad, mi smo bili u situaciji da vodimo antiratne proteste i demonstracije 90-ih, dok je Šešelj dobijao od Miloševića kasarnu u Bubanj Potoku da tu skuplja svoj taj ološ, koji su onda slali kao državu sa ličnom kartom da po ratnim područjima tamo prave svinjari. Šešelj je sam otišao u Hag, jer se plašio šta će se desiti, pošto je slutio da će Zoran biti ubijen. Slutio je vrlo eufemistično, očigledno je znao da će biti ubijen. I onda je pobegao, misleći da tamo nemaju protiv njega nikakvi dokaze. Šešelj se vratio, Bože moj, zbog zdravstvenog stanja. I na jedan put, sad on može da vređa, da maltretira, da pljuje, optuže Rasu Ljajića da je, ne znam, narkobos. Da. Rasim Ljajić, narkobos. Ljudi, mislim, to je potpuno bizar. Može da pljuje, da vređa, da radi šta hoće. I na jedan put nikoga, Bože moj, ne dira, znaš, on je to bolestan, ovo. Pa ako je bolestan, nek se leči. Ono je ovo, ovo je svinjarija. I kakve ja tačno imam veze, Šešelj? Zato što neću da zavijam u istom čoporu sa nekim, na jedan put sam ja sa druge strane. Hoćete mi onda reći da to vodi ka demokratiji, kad se ne dozvoljava da se ima svoje mišljenje. Nego sada imate, tačno imate režim koji je zao i opoziciju koja će da ga sruši, jer oni su ipak bolji od ovih. Dobro, već ste rekli da Aleksandar Vučić nema ozbiljnu alternativu i da nije ugrožen zbog protesta 1 od 5 miliona, ali ja evo za to, vikend se očekuje smem, šetnja. Ako smem da primetim, ja sam to rekao sa punim žaljenjem što je to tako. Dobro. I to je upravo stvar gde su me odmah ti isti koji, o kojima govorim, prozvali, eto, Čanak je na Vučićevoj strani zato što je rekao da je Vučić najbolji. Ne, nisam rekao da je najbolji, ja sam samo rekao da on nema alternativu, da. Jer nije alternativa nuditi isto to, samo više. To nije alternativa. Alternativa je nuditi drugo. Ko je od njih rekao, od svih opozicionara u Srbiji, ko je rekao decentralizovana Srbija? Ko je rekao decentralizacija vlasti? Ko je rekao i promjena izbornog sistema? Ne, ne, oni traže više ovoga prostora na ovakvim medijima sa nacionalnom frekvencijom. Na tim medijima traže više prostora. Ne traže oni da se vrate lokalne televizije, lokalne nekakvi mediji koji bi bili bliži ljudima. Ne, to nema veze. To nije bitno. Ovo je bitno. E, tu je cela stvar. Jer sa svim je sve jedno. Da li je onaj ko te tuče iz Beograda se zove Aleksandar ili se zove Boško ili se zove ovako ili onako. Za one na kraju Korbača je to sasvim sve jedno. I to je situacija ne znam, Sremskoj Mitrovici, ali to je situacija i u Kragujevcu. To je situacija u Subotici, to je situacija u Leskovcu.
Zato što ne mogu ljudi da odlučuju o svojoj sudbini. Onome što čini njihov život. Jedino gde to je malo drugačije, to vam je Jagodina, zbog toga što je Dragan Marković tamo već dugi niz godina postavio jedan sistem gde on ima jednu kohabitaciju sa vlašću. On je lokalni, što bi rekli, knez. Da. I to je stari koncept uređenja Srbije, gde imaš knezove po mestima, koji onda gospodaru odgovaraju. I to onda funkcioniše tako. I kad sam bio u Jagodini, sam imao priliku da vidim dosta ozbiljnih infrastrukturnih projekata i ovoga i onog. Možete se vi smejati Muzeju voštanih figura, možete se vi šaliti sa Zoološkim vrtom, možete vi sve to ili akvaparkom. Ali ako se onda primetim, Novi Sad nema ni Zoološki vrt, ni Muzej voštanih figura, ni akvapark. Pa sad ti vidi. To je suština priče. Jer se on dogovara sa centralnim vlastima i, što bi rekli, obnaša vlast koja je u interesu centralne vlasti. A tamo gde se to nije tako uredilo, tamo jednostavno vi imate ovo što je sada imate. A da li ipak mislite da u narodu postoji dovoljno energije koja na protestima, konkretno koja može da promeni u sadašnju vlast? Energija je gorivo. Dobro? I vi, ako imate tank od 1000 litara benzina, vi možete taj benzin da sipate u ne znam, dizela recimo, da sipate u traktore, pa da nešto izorete. Možete da sipate u tenkove, pa nekog da napadnete. Možete da sipate u automobile, pa da odete na put, a možete i da prospete po ulici i da zapalite. Sve to možete uraditi sa istim tim gorivom. Ta energija i potpuno opravdano nezadovoljstvo su energija. Ali u šta će ta energija da se sipa? Energiju koja je bila ogromna 2000. godine je DOS sipao u promene. Dobro? I neke promene su napravljene. Jer DOS je bio praktično samo 2,5 godine u poziciji vlasti. 2,5 godine. Znači, ta energija mora da se u nešto investira. Kako vi mislite da tu energiju koja je, eto, se izlila na ulice, sada se od toga nešto desi kad vi nemate plan? Šta će se uraditi? U šta sad sipate tu energiju? Da li u tenkove, da li u traktore, da li u vozila. U šta sipate tu energiju? Ili je prolivate po ulicama i palite? Kako vi mislite? Mislim, za svo poštovanje ovim časnim ljudima koji, verujem, iskreno govore iz srca svoje misli na trgovima i ulicama Srbije. Ako obratite pažnju, mahom su to glumci. Dobro. Što je super i javne ličnosti treba da imaju neki svoj politički angažman i jednostavno politika je kada se interesuje na malo šire od sopstvenog dvorišta. A nemojte zaboraviti, ako može svaki glumac da bude političar, što onda Gordana Čomić ne mogla da bude balerina? Evo, vaš koalicijni partner... Niste mi odgovorili. Zašto onda Gordana Čomić ne može da bude balerina? Zbog toga što svako ima određen deo zanata koji mora da ima da bi mogao da uradi neki posao. Divno je što ti ljudi su se uključili u potrazi za pravdom i boljim životom. Ali hajde da vidimo šta sad to konkretno znači. Šta ćemo konkretno da uradimo? Jedan od glupljih stvari koje sam čuo je sad je, to sam sad čuo neki dan, tražimo da Vučić podnese ostavku. Pa jedino gluplje od toga što sam čuo, to je bilo ideja Saše Jankovića da se naprave ogromni protesti na ulicama da Vučić njemu, Saši Jankoviću, da mandat predsednika vlade.
Ja ne znam, to stvarno čovjek mora da bude toliko politički nepismen da je to neviđeno, da uopšte poveruje da je tako nešto moguće. Politika je matematika mogućeg. Ono što ja znam iz Skupštine, pošto sam predsednik, predsedavajući, ne volim tu reč predsednik, predsedavajući odbora za evropske integracije Narodne skupštine Republike Srbije, od 35 poglavlja je otvoreno do sad 17. Dobro? Tih 17 poglavlja je otvoreno u zadnje 4 godine. Pre toga nisu otvorena poglavlja. Određeni pomaci na tu stranu postoje. Ne ide lako, ali ide. S druge strane, evropske integracije su jako tanan proces zbog toga što imate velike probleme u samoj Evropi. Brexit, koji se pokazao kao jednako šta, koja šta arija vrhunska, izlazak Velike Britanije iz Evropske unije, gde se sama Velika Britanija sada dominantno kaje zbog te odluke. Pa sad više ne znaju šta da rade. Da li da poslanici zaustave to? Da li, videli ste i sami da je vlada ušla u krizu zbog toga što je izgubila većinu u parlamentu na pitanjima Brexita i tako dalje. Znači, vi imate sad taj deo priče. Pitanje je da li će se širiti ili se neće širiti Evropska unija. Kako će se širiti? Da li se ide u paketu sa, ne znam, državama regiona ili ne? Da li je to pravedno prema zemljama koje su otišle dalje u tom procesu, kao što je Crna Gora, ili ne? I tako dalje, i tako dalje. To su pitanja, recimo, kojima se između oslog ja bavim. Ali to je, kao kažem, zanat. To moraš da imaš. Ja imam ogroman broj saradnika. Imamo konvent koja je krovna organizacija 800 raznih malih organizacija koje su zainteresovane, građanski, građani se interesuju, koji pomažu da se taj proces ubrza, da bude što demokratičniji i tako dalje. O tome vi ne znate ništa. A znate zašto ne znate ništa? Zato što to nije atraktivno. A ovo, izađeš na ulicu, verujte mi, znam o čemu govorim, vodio sam 100 demonstracije u životu. Dobro, kako ocenjujete stanje medija u Srbiji danas? Ko sam ja da ocenjujem stanje medija? Mislim da ste vi imali neku burnu prošlost sa RTV-om, RTS-om. Kako u burnu prošlost? Lomljenje table. Stvar je sledeća. Ja sam polomio tablu RTS-a u Novom Sadu zbog toga što ta tabla RTS-a bila simbol Miloševićeve propagandne mašinerije koja je našu decu slala na Vukovar. Na Klanicu. Dobro. I tu nema razgovora, znate? Zato što jedno je informisanje, drugo je propaganda. A to se sad sve meša. Vi da biste bili lekar, morate da izučite medicinski zanat na fakultetu i da položite Hipokritovu zakletvu. Je li tako? Da biste bili oficir, morate završiti ovu Vojnu akademiju i položiti oficirsku zakletvu. Je li tako? I tako dalje, tako dalje. Da biste bili medijski radnik, treba da završite bilo šta, a i nije obavezno, a onda potom ne polažete nikakvu zakletvu. Drugim rečima, vi ste došli u poziciju da najosjetljivijim delom komunikacije stvarnosti sa javnosti, da to tako nazovem, se bave ljudi koji nikom ne polažu račune i nemaju nikakvu odgovornost. To je stanje medija u ovoj zemlji. I ceo problem je taj da ta priča tržište će sve to da izgladi. Neće. Neće izgladiti iz jednostavnog razloga što tržište su ljudi koje više interesuje kako bi rekao, simulacija ginekološkog pregleda Jelene Karleuše, nego poseta Vladimira Vladimirovića Putina Srbiji. I to se obično nađe na istoj naslovnoj strani štampanih medija. Na elektronskim medijima, kad ste vi videli da u elektronskim medijima vi imate ozbiljnu političku raspravu o stanju u zemlji. Političku raspravu. Ne svađu, ne atrakciju, ne ovo,
nego političku raspravu. Niste videli. Znate zašto? Zato što te stvari ne dižu gledanost. Pošto ne dižu gledanost, ona se ide za skandalima, ili za lažima, ili za bilo čim da se digne gledanost. Dogod gledanost bude ispred istine, dotle pomaka neće biti. Gospodine Čanak, hvala na vašem gostovanju danas. Dragi gledalci, sutra se vidimo u istom terminu od 10 do 12 časova u emisiji Uz jutarnju kafu sa Marijanom. Želim vam prijatan dan.